Više od 35 miliona ljudi u svetu boluje od side, oko 2000 u Srbiji. Na svetski dan borbe protiv side, o HIV virusu, razgovaramo sa Natalijom Jovanović iz Janzasa. Natalija, dobrodošla u studiju Južnih vesti. Da kažemo za početak našim gledalcima, kakva je trenutna situacija? Da li je broj obolelih u porastu ili u opadanju? Broj obolelih je svake godine u porastu i to jeste činjenica koja sve nas zabrinjava, ali isto tako postoji srećom mnogo organizacija koje se bavi prevencijom, koja podstiče ljude da se testiraju, da provere svoj HIV status, tako da verujemo da broj obolelih raste baš zbog te činjenice da svake godine raste i broj ljudi koji se testiraju. Tako da porast broja obolelih je zapravo uslovljen porastom broja testiranih ljudi. Taj broj testiranih, to jest ljudi se češće odlučuju na testiranje zbog, pretpostavljam, i apela koje ima i omladina Janzasa. Pa ja verujem da je tako zbog toga što ljudi se sve više informišu, na neki način dostupnost nas, ali i stalne informacije o ovome koje kruže u medijima, ja se nadam da podstiču ljude da provere svoje zdravlje. A kakva je situacija konkretno recimo u Srbiji, na godišnjem nivou koliko se obolelih od SIDA registruje? Pa svake godine na današnji dan Institut za javno zdravlje iznosi nove podatke, pa ako govorimo na primjer o prošloj godini bilo je negde 150 novo obolelih, što na neki način jeste porast u odnosu na prethodne godine. U Nišu je bilo manje od 10 novo obolelih, a mi se naravno trudimo da svake godine taj broj bude sve manji. Znamo od ranije, prosto i iz nekih edukacija i u školi i tako dalje, uopšte je poznata stvar da su neke naj, da kažem, ugroženije grupe intravenozni zavisnici, ili tako, korisnici droga, homoseksualci. Da li postoje još neke grupe ljudi, da li se to promenilo? Kakva je situacija? Pa ovako, mi imamo neki malo drugačiji pogled na stvari, tako da mi kada radimo sa mladima, pošto je to nekako naša ciljna grupa, mi nikada ne učimo mlade da postoji rizična grupa. Ono što postoji zapravo jeste rizično ponašanje, tako da nikada ne kažemo da neko snosi veći rizik zbog toga kojoj grupi pripada, već zbog toga kako se ponaša. Svako, ukoliko dovoljno vodi računa o svom zdravlju, može da se zaštiti od HIV-a, isto tako koju god grupi da pripadate, možete da uzmete HIV. Mi isto kažemo da se HIV ne dobija, već da se HIV uzima, prvenstveno zbog toga što je medicina dosta napredovala i što svako može da se edukuje i što postoje vrlo efikasni mehanizmi zaštite, tako da na neki način 90% ljudi zapravo uzima HIV-a, ne dobije ga. A evo sad kažeš mehanizmi zaštite, možemo da kažemo koji su? Naravno. Vrlo često se dešava ta zabluda. HIV zapravo jeste jedna opasnija polno prenosiva infekcija, tako da jedini mehanizam zaštite jeste upotreba prezervativa. Svi ostali mehanizmi, sva ostala sredstva za kontracepciju zapravo ne pomažu. Jedina zaštita jeste kondom. Ono što ja uvek kažem jeste da na neki način drugi oblik zaštite jeste testiranje. Testiranjem mi štitimo prvenstveno sebe, omogućavamo sebi da znamo kakav je naš status, ali štitimo i druge ljude. Jer znajući kakav je naš status, nećemo zaraziti druge ljude. Čitamo statistike da se i ta granica stupanja u prvi seksualni odnos pomera iz godine u godinu. Vaše grupe iz Janzasa obilaze škole, rade edukaciju sa najmlađima. Koliko su najmlađi svesni značaja korišćenja kondoma i uopšte zaštite i sigurnog seksa? Pa nekako sva ta dostupnost medija i tehnologije nama s jedne strane jeste jako dobra, a s jedne strane stvara ogromnu zabludu kod nas mladih. I vrlo često se dešava da kad mi dođemo u srednju školu, krenemo da radimo edukaciju i pitamo da li vi znate šta je HIV, vrlo često čujemo tu reakciju da znamo, čuli smo, čitali smo. I vrlo teško je nekako probiti taj zid i objasniti im da zapravo to što si ti pročitao članak u novinama ili si pročitao naslov članka, da to ne znači da si se ti zapravo dovoljno edukovao. I to je donekle i opasnije.
u redu je ne znati, ali moraš da dozvoliš sebi da se zapravo bolje informišeš o tome. Tako da, naš zadatak uglavnom sada kako dolazimo u srednje škole jeste da zapravo mi njima objasnimo da ne znaju dovoljno. Da to što oni znaju jeste taj neki osnovni nivo i da mora dalje da se radi na tome i da postoji mogućnost da se njihovo znanje o toj temi i dalje širi. I kako oni reaguju na vas, na te vaše savete? Mi zapravo radimo tako što svake godine edukujemo sa trenerima 20 srednjoškolaca i ti srednjoškolci onda odlaze u svoje srednje škole. Tako da ne dolazi njima neko ko je stariji od njih, koji je njima profesor, koji ima malo drugačiji stav prema njima, nego dolaze njihovi vršnjaci. A to daje bolje rezultate? Ja imam utisak da da. Zato što HIV na neki način jeste vrlo osjetljiva tema. Tako da postoje neka pitanja koje nije prijatno postaviti ni profesorima, ni roditeljima, ni bilo kome ko je stariji od vas. A kad se nađete u prostoriji sa 20 svojih vršnjaka, kada vam predavanje drži neko ko je vaše godište, a zapravo zna malo više o toj temi, nekako se osjećate slobodnije. Da. Ja sam tako krenula i iz nekog mog iskustva meni jeste bilo prijatnije. Ti si došla i do Jazasa posle toga. Da. Da li se mladi interesuju da prosto, da li je teško naći tih 20 školaraca koji bi posle edukovali i razgovarali sa svojim vršnjacima u SIDI? Ja se nekih 6 bavim aktivizmom i to je za mene jedna velika i fenomenalna stvar. Činjenica koju ja onako priznajem, ali mi nije drago zbog toga, jeste da kad biramo tih nekih 20 učesnika za taj trening, stalno se nekako ponavlja grupa dece. Stalno imamo grupu dece koje hoće da učestvuju u projektima s Jazasom, s ovom ili onom organizacijom i to su deca koje su stalno tu. Kada oni dođu kod nas na trening i ja pitam da li ste vi učestvovali na ovakvom ili sličnom treningu, 90% njih ima odgovor da. Nekako smo loši u tome da podstaknemo celo društvo, da podstaknemo sve škole, da podstaknemo svu decu iz odeljenja. Uvek se vrti ta neka grupa dece koja to voli da radi i koja hoće da učestvuju u svemu. A meni bi lično bilo draže kad bi se ta struktura malo menjala i kad bi svi bili manje aktivni, a ne ta grupa dece koja je konstantno. Ipak je najvažnije da poruka stigne do svih. Da. A sada bilo bi dobro da se što veći broj angažuje. Da. Rekla si da je drugi oblik prevencije i testiranje, redovno testiranje. Gde mogu, recimo, koliko je u Nišu interesovanje kod mladih za testiranje i gde oni to mogu da odrade? U Nišu se možemo testirati u Institutu za javno zdravlje. To testiranje je dobrovoljno, poverljivo i uz testiranje dobijemo i savjetovanje. Tako da to nije samo odlazak na test, vi dobijete rezultate, već se sa osobom čiji je potencijalno HIV status pozitivan ili čiji je status za kog je potvrđeno da je njegov status HIV pozitivan, s tom osobom se radi zbog toga što to jeste jedna činjenica i osobi je potrebno da se sama saživi s tim i da se na neki način pomogne toj osobi da shvati da će nakon toga moći da nastavi sa normalnim životom. To je besplatno testiranje? Da, testiranje je besplatno. I kako interesovanje mladih? U suštini trebalo bi da bude veće. Trebalo bi da bude veće. Pre par godina smo radili neko testiranje u studentskom domu. Ja sad ne mogu da vam kažem kad je tačno to bilo, ali tu je nekako odziv bio jako veliki. Valjda zato što je institut došao njima, nisu morali oni da odu. Tako da je to neki način, ali generalno mladi koji smatraju da su imali rizično ponašanje se testiraju ne u dovoljnoj meri. Kada se nekom otkrije da boluje od HIV virusa, da boluje od SIDA, da ima HIV virus, šta onda? Kome se obratiti, ko je prvi korak? To je osoba koja zapravo nastavlja sa normalnim životom. To je osoba koja u institutu, kada otkriju da je njihov status HIV pozitivan, to je osoba koja prvenstveno razgovara sa doktorima, koja zajedno sa doktorima dobija odgovarajuću terapiju
I uz odgovarajuću ishranu, terapiju, uz neki normalan život, osoba koja je HIV pozitivna može živeti jako dugo. To je osoba čije su mogućnosti skoro podjednake kao i svima nama koji živimo bez HIV-a. Jedina stvar koju ja volim da kažem jeste da ako se sazna za status te osobe, u tom trenutku se njen život i taj način na koji okolina doživljava tu osobu u tom trenutku se zapravo menja. Vrlo je čest slučaj da ljudi koji otkriju da žive sa HIV-om, da oni kriju svoj HIV status. Upravo zbog načina na koji okolina njih doživljava. A nekako najbolja prevencija i najbolji način da sprečimo takav stav okoline jeste da edukujemo. Da objasnimo ljudima da ako vi pijete vodu iz iste čaše s nekim ko živi sa HIV-om, ako se vi rukujete ili ako zagrlite nekoga ko ima HIV, da zapravo vama ništa ne može da se desi. Da ste zapravo vi 100% bezbedni i da zapravo jedno što možete da uradite jeste da pomognete da se ta osoba osjeća bolje. A kakva su iskustva tih ljudi koji boluju od SIDA? Da li ste vi uopšte u Jazasu možda i ti lično razgovarala sa nekima od njih? Sama kaže da su tu neki sociološki problemi, psihološki opet uklapanje u društvo, prekorni pogledi i tako dalje. Kako se oni nose s tim? Pa to zavisi od osobe do osobe, ali vrlo je čest primjer da kada shvate kako okolina zapravo njih doživljava, da se oni sami povlače. Tako da na neki način jeste velika odgovornost na nama, ali jeste velika odgovornost i na ljudima koji žive sa HIV-om, da oni shvate da i dalje postoji taj strah kod ljudi i da na neki način jeste njihova obaveza da oni nas edukuju i da prihvate tu činjenicu da možda ne prilikom prvog rukovanja ili prilikom prvog razgovora, ali da vremenom prestaje da postoji taj strah. Ja sam imala prilike da upoznam, da sedim, da se družim sa osobama koje žive sa HIV-om i mogu da kažem da kad sam ja krenula da se bavim svim ovim pre 5-6 godina, da nije bilo sve jedno. Nekako, ja sam tad bila u srednjoj školi i jesam ja sad sve to čula, ali i dalje je postojalo to nešto u meni. I sada kad znam sve ovo što znam i kad na neki način imam to iskustvo koje imam, sada potpuno drugačije vidim te osobe i to je i neki cilj svih naših edukacija i svih naših treninga koje radimo, da ta deca koja prođu kroz naše treninge, da zapravo dozvole sebi da upoznaju te ljude i da zapravo vide da su oni potpuno isti kao i mi. Znamo da je SIDA i dalje neizlečiva bolest, jedna od neizlečivih bolesti. Dokle se stiglo sa savremena medicina stigla sa terapijom u borbi protiv HIV virusa? Pa ja stalno sedim i čitam u novinama, čitam naslov koji kaže pronađen je lek za HIV, HIV je izlečiv. Zapravo zvanične informacije koje su zvanične i koje mi imamo nisu takve. HIV je i dalje neizlečiv, ali je to virus sa kojim se živi. U našoj državi postoji, mi kažemo da se uzima određeni koktel lekova. To su različite vrste lekova i u našoj zemlji postoji određeni broj lekova. Nisu dostupni u toj meri u kojoj su dostupni u stranim državama koje su razvijenije, ali za sad je to do nekle dovoljno da osobe koje imaju HIV da mogu da žive dugo i vrlo pristojno život. Da li su ti lekovi dostupni u apotekama? Da. Da li se plaćaju ili se prepisuju? Lekovi su besplatni i dostupni su u apotekama. Da. Dostupni su ljudima koji žive sa HIV-om, dobiju recept i uzimaju te lekove. Dobro, da li možemo za kraj da neku mladima pošaljemo neku poruku? Svetski dan je borbe protiv SIDA, da se možda testiraju, da koriste prezervative. Pa naš poslednji projekat zvao se Ako reskiraš, treba da se testiraš. Tako da bi to donekle bila moja poruka. Da svako ko smatra da ima rizično ponašanje, da treba da se testira i da sazna svoj HIV status. Hvala ti na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.